Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu. Najspektakularnijem sportu u univerzumu. Zbog neverovatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički fudbal je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički fudbal. Gledali ste u galaktičkom fudbalu. Svedočili ste mom moćnom radu na Paradisiji. Verujem da je to dovoljno za predstavljanje. Šta želiš od nas? Kup galaktičkog fudbala mora da se održi sada. Da li ste čuli za tipa po imenu Harris? On želi pehar. Pehar. Mislim da se vraćamo u snežne klince. Šališ se? Ja sam pomogao timu Paradisija da ih pobedi u penalima. Sigurno me mrze nakon svega što sam uradio. Nikad me neće primiti nazad, to je sigurno. Trenutak istine! Tvoji roditelji! Neka sam proklet. Ali ko... Da li se vi poznajete? Naravno da ih poznajem. Oni su najveći umetnici prevare u celoj galaksiji. Šta? Au! Pazi kuda ideš. Hej, ti si Nina 8, zar ne? Video sam kako igraš na Holo TV-u. Ti si sjajna. Društvo, mislim da sam se zaljubio. Video sam tvoju reklamu za časove. Možda imam nešto da ti ponudim. Dopusti mi da ti kažem šta sam imao na umu. I dalje misliš na Harvija, zar ne? Slušaj, možda možemo da napravimo predajnik i pokušamo da ga nađemo. Izgledaš zabrinuto. Ne mogu da se vratim u snežne klince. Šta će da pomisle o meni? Da se jedan od njih vratio i samo se to računa. U pravu si, tata. Džok? Mislim da moram da porazgovaram sa vama, prijatelji. Sinedova senka. Emitujemo program širom galaksije i dalje. Arkadia Sport za vas, uživo sa stadiona Genesis. A sada Kelly, Barry i Nork. Dakle, draga Kelly, desile su se velike izmene u snežnim klincima. Upravo tako. Nakon Mainog povratka sada je zvanično. Džok je još jednom član svog prvobitnog tima. Tako je, dobro ste čuli. Džok se vratio snežnim klincima. I evo nekoliko ekskluzivnih snimaka sa jutrašnje konferencije za štampu. Džok, kakav je osjećaj vratiti se kući? Oni su moja prava porodica. May, ti ćeš se suočiti sa svojim bivšim saigračima, posebno sa Sinedom. Da li si spremna na to? Spremna sam za ovaj meč i želim da pozdravim moje bivše saigrače. Hito, komentar o povratku tvoj tim igrača koji je zaslužen za vaš poraz penalima na Paradisija kupu. Apsolutno nemam komentar. Ja imam da kažem o tome... Dolazi ovamo, dok nisi izvalio neku budalaštinu. Hvala vam, to bi bilo sve. Zar ovaj kup nije zaista pun iznenađenja? Barry, da li je ispravno reći da su iskustva sa Paradisije definitivno prošlost za snežne klince? Da i ne. Da, zato što je osim Yuki koja je ostala sa Elektrama nakon usavršavanja njihovog fluksa, originalni tim snežnih klinaca u potpunosti ujedinjen. Ne, zato što se čini da Džokov povratak ne prija svakome u timu. Zar nisi primetio da me niko ne pokriva po levoj strani? Odlična odbrana, drugar! Hej! Ne brini, preboleće oni to. Hej, dodaj ovamo! Izvini, drugar, nisam te video. Izgubio sam naviku.
Bio sam otvoren. Mogao bi jednom da probaš da budeš timski igrač. O, čoveče, desile su se varnice u holotreneru, a to za promenu nije zbog mojih podešavanja. U redu, Klemp, završimo pre nego što se napravi neka šteta. Vidi. Vidim da ste svi u dobroj formi, da trošite mnogo energije na terenu. Ali to nije vrsta energije koju ja očekujem da vidim. Potrudit ću se da budem veoma jasan. Bolje vam je da raščistite vaše račune što pre. Borba bi trebalo da se vodi na terenu protiv senki i to je to. Da li sam bio dovoljno jasan? Društvo, želim da kažem da mi je drago što sam se vratio. Samo mi dajte priliku. Da, šansu kao izvođenje penala na Paradisiji. Mi smo sada tim. U redu, idite sada da se malo odmorite pre meča. Ahito, imaš li minut? Znam da me i dalje prezireš i ja prezirem sebe još više zbog toga što se desilo tokom meča. Ali mislim da nemamo više vremena da se vraćamo u prošlost. Pravo si, nemamo više vremena. Tvoj minut je prošao. Kada su dani ovako vrući, potreban ti je ajs užitak. Ima li nečega sa predajnika, Sidney? Negativno, šmrc. Ali napravio sam ga za Harvijevu frekvenciju. Možda on ne prima naš signal zato što tamo nema dovoljno prenosnih stanica da ga dosegnu. Da, mora da je zbog toga. Živni, Sidney. Nada čak i robote održava u životu. Da li je neko vidio moj češalj? Yuki, da li možeš da pitaš Joka da li je vidio moj češalj? Zašto ga ne pitaš sam? Pa, da li ste spremni, drugari? Pa, u pravo vreme, May. Taman da pomerimo moj krevet u sobu kod blizanaca. Ha? Da li si ozbiljan? Nikad nisam bio ozbiljniji u svom životu. U redu, Yuki. Možeš li da pitaš Mikro Ajsa gde je ostavio daljinski? Ne mogu da verujem. Ponašate se kao deca. Hajde, idemo napolje. U redu, shvatam. Osveta! To! Ups! Yuki, reci Joku da nisam to namerno uradio. Yuki, kaži Mikro Ajsu da je jako dosadan. Hej, tiše malo, pogledajte. Ne pokazuj milost! Tiše malo, prestanite. Ovo izgleda ozbiljno. Prelazimo na ono što smo već nazvali lažno roditeljstvo. Evo ekskluzivnih snimaka koje nam je obezbedio Šarki Paparazzo. Recite mi da to nije istina! Recite da to nije istina! Da, zaista, zahvaljujući meni, znamo da su Sinedovi takozvani roditelji bili prevaranti. Siroti Sined. Ali najgori deo je što sam ja bio zlostavljan, prevaren, izmanipulisan. Oni su se pojavili u mom šovu. Ja imam principe i stojim iza njih. O, kiseli kupus. Lažni roditelji, čiji identitet još nije poznat, odvedeni su na ispitivanje. Znala sam, odmah sam pomislila da su mutni. Wow, lažni roditelji. Taj dečko stvarno ima problema. To mora da je noćna mora. Šta? Možda imaš nešto zlobno da kažeš? Ne, mislim da je to sve potpuno suludo. Mora da stvarno boli. Sinede, moraš da se trgneš malo, imamo meč. Hajde, saberi se, nije to tako strašno. Meni je značilo to. Bilo mi je važno. Samo zaboravi na to. Moramo da pobedimo u meču, to je ono što je bitno. Ti si senka, Sinede. I izvini što ti govorim ovo, ali prave senke ne plaču. Nikada. To je baš tužno, baš tužno. U redu. Krenimo. Spreman sam.
Dobroveče, hologledaoci, i dobrodošli na prvi meč četvrtfinala Kupa galaktičkog fudbala. Još jedan obračun između snežnih klinaca i senki. Želeo bih da istaknem da je ovo 6. međusobni duel senki i snežnih klinaca. I do sada imamo po 2 pobede za svaki tim uz jedan nerešen ishod. Jasno je da će večerašnji meč biti pravi pokazatelj ko trenutno dominira galaktičkim fudbalom. A, to su bila vremena. Artegore, da li je u redu da kažemo da senke imaju malu prednost ovde? Pa, oni su bili finalisti na turniru Paradisije. Za razliku od snežnih klinaca koji izgledaju malo umorno nakon njihove teške pobede nad Vambama 4-3 u prethodnom kolu. S druge strane, senke su pregazile Gajere 3-0. Da, ali setite se da najnovija vest može imati posledica. Nadajmo se samo da Sineda nije previše potresla ova priča. Artegore, s obzirom na to da si trenirao oba tima, šta ti predviđaš? Njihov poslednji duel su dobile senke, ali s obzirom na trenutnu situaciju sve je moguće. Da li si za malo čaja, draga? U redu, hvala ti, Artegore. A vi ne morate dugo da čekate, hologledaoci. Vraćamo se dugo očekivanom meču četvrtfinala. Snežni klinci protiv senki. Svi smo čekali ovaj trenutak i evo ga sada. Snežni klinci su ponovo zajedno. I to u četvrtfinalu. Ali treba da vas podsjetim da zbog vašeg nastupa na Paradisiji svi očekuju da ovde vide vaš sunovrat. A čija je to krivica? Dakle, iznenadite ih! Večeras je veče za stvaranje istorije. Vi ste odgovorni za sopstvenu sudbinu. Računam na vas. Zato izađite tamo i učinite to, snežni klinci. Napred, snežni, napred! Napred, snežni, napred! Dragi hologledaoci, meč samo što nije počeo. I želim da naglasim da Džok nije na terenu za početni udarac. Mislim da Arch zna šta radi time što ga čuva za drugo poluvreme. Ja bih učinio potpuno istu stvar. Neverovatno! Tek je prvi minut igre, a senke su već postigle gol. Ne mogu da verujem! Nikad nismo imali dobar početak protiv senki, Arče. Znam, Klempe. Saberite se! Senke će da budu grube u duelima. Ne dopustite im mnogo prostora. Hej, ovamo! Hej! Sined očigledno ne pravi razliku između besa i odlučnosti. To je jedna od njegovih velikih grešaka. O ne, ovo nije dobro. Sigurna sam da će da pobede. Mislim, valjda hoće, nadam se. On je u naletu i ide na svaku loptu koju može. Zaboravi s kim imaš posla, May. Samo ga zaustavi. I to je kraj prvog poluvremena. U redu. Sined je odlučio da napravi šou danas. Očekivali smo ga u napadu, a on igra na sredini. Iznenađuje nas u svakom pogledu. Rokete, Tija i May, ne dajte mu prostora da diše. Zaustavite ga da daje dodatni impuls senkama. Striče, Sined pokušava da nas istroši. Izvuci tepih pod njim. Unesi malo sveže krvi. U redu. Džok, ti ćeš da zameniš Roketa, ali računam na tebe da ga ne provociraš. Vodi nas do pobede, Tija. Znam da mi to možemo.
Džok je zamenio Roketa, a publici se izgleda to dopada. Odličan trenutak, Džak. Vratio si se tamo na vreme da izgubiš. Ali ti možda misliš da će tvoj povratak da nas izbaci. Ne mislim tako, Sinede. Neverovatno! Džok je zaustavio loptu samo što se pojavila. Makazice! Gol! To! Možemo da preokrenemo ovo. Uradit ćemo to. Nadajmo se da ima dovoljno vremena. Hej, ovamo, hej! Šteta, ova šansa je propala. Neverovatno! Džok je upravo preuzeo Ahitovu ulogu. Pa, upravo smo videli moment kada se stvari preokreću. Pa da, Sined je dao sve od sebe tokom prvog poluvremena. Dok snežni klinci još uvek imaju energije u rezervi. Gornji ugao! Tija pogađa gol neverovatnim udarcem. Snežni klinci i senke su sada izjednačeni. 2-2. Znala sam, Sined je gotov. Napred, svežni klinci. Siruti Sined. Gol je širom otvoren za Mej. Zašto ne šutira? Hajde, šutni loptu! Kakav zapanjujući meč četvrtfinala. Snežni klinci su pobedili sa 3-2. Najbolji smo. Dobrodošao kući, Džak. Šta? Stadionsko osvetljenje smeta mojim očima, zar vama ne smeta? Moram da uradim nešto veoma važno. Pokrivaj me, može. Vidjet ćemo se kasnije. U redu. Aha. Sklonite se s puta. Hajde ovuda. Znam da ti nije bilo lako da igraš danas nakon što si čuo vesti. Nije trebalo toliko da se trošiš. Da li je to sve, May? U redu, ostavite me ovde. Radi isto što i drugi, May. Ne brini za moje osjećanja i jednostavno me zaboravi. Ali Sinede... Izgubio sam, May. Izgubio sam sve. Sve. Ko si ti? Šta hoćeš? Znam da vi znate Sinedove prave roditelje i da su oni živi, zar ne? Ali, kako ti to znaš? Predlažem vam da mi pomognete da ih nađem. Srećan sam što si ovde. Probat ćeš neki od akilijanskih specijaliteta. A imaš li neku omiljenu hranu sa Paradisije? Ne znam. To mi se sada čini tako daleko. Izvini što sam pomenuo Paradisiju. Nije trebalo. Ono što je bitno jeste da si ti večeras ovde.
Ponosan sam na tebe, Džok. Napravio si najbolji mogući izbor povratkom u Snežne klince. I imao si sjajnu dobrodošlicu takođe. I ti i Artegor ste bili u pravu. Ja sam Snežni klinac i moj tim treba da bude na prvom mestu. Tim, grupa. To je sve što se računa, Džok. Biti timski igrač, Vorene. To je ono u čemu želim da napredujem. Ja definitivno mogu da ti pomognem u tome. To je ono zbog čega je klub Galaktik napravljen. Pobedili smo! Pobedili smo! Pobedili smo! Pobedili jesmo. Siroti Sidni. Halo, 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 halo. Završio sam konstruisanje antimultifluksa. U teoriji, apsolutno je moguće usavršiti ga, ali u praksi... Potrebno nam je malo multifluksa. Problem je u tome što mu nismo našli ni traga na Genesisu. Onda je preostala samo Paradisija, a ovo je hitno. Ako Heris ponovo napadne, bespomoćni smo. Ali Klempe, Paradisija je mrtva planeta. Tamo ništa nije ostalo, ništa. Čak ni svemirski portali ne funkcionišu. Paradisija je u karantinu samo zato što je holotelevizija tako rekla. Ja verujem samo onome što vidim, a do ovog trenutka nisam video ništa. Klempe! Klempe! Nećeš verovati! O, to je Sonny Blackbones. Sad ja ne mogu da verujem. Budi brz strane, zauzeti smo. Nećeš verovati svojim očima, niti svojim ušima. To je neverovatno. Pazi ovo. Sidnji, da li ti to preturaš po mojim prijemnicima? Juhu, ima li koga tamo? Kada ćete da dođete po nas? Psst. I bolje ti je da ne praviš nered po mojim stvarima. Robot, slažem se, to je neverovatno. Osim što dolazi sa Paradisije. Paradisije? Da, nema greške. Locirao sam signal i to je definitivno Harvey. I on je na Paradisiji. I to nije sve. Slušajte ovo. A danas smo ljudski prijatelji i ja smo išli na pecanje i malo je falilo da nas pojede. Ljudski prijatelj. Dakle, i dalje postoji život na Paradisiji. Nemamo izbora. Mislim da je krajnje vreme da se vratimo nazad na Paradisiju. U sljedećoj epizodi gledat ćete. Možemo da krenemo na Paradisiju kad god želiš, Sonny. Klempe, jesi li siguran da želiš da nam se pridružiš? Neću da te lažem. Ovo putovanje bi moglo da bude vrlo opasno. Korso, šta se dogodilo? Ne znam. Čini se kao da izlazni portal nije otvoren.